ploča, vidi ga, te police tamo da bi srce stane bilo bi ja. Da se vide ložnici i plame gori, mnogo pitanja, prosto je mi najveće, gdje su odgovori? Od početka bez kraja, bez pravilnosti, bez milosti, bez zakona, bez značija. Da su išta oprosti, kako da se krene, kada tu su iste sene naše prošlosti. Ne, ne! Da vrata puta sutra da nas spasi. Kaže da li su oni biće koji pleje na terasi. Više jasi, znamo da promenit ćemo tuk. I nek drugi gledaju, neka misle da smo pukli. Ne, mi smo izdresirani čršći nego drugi. Evo me, 21. kupi šista sranja. Znao ranije, bez truke poboljšanja. Treba te, jer su čima i bolnice. Samo pokušaj, kada vreme se zaustavlja. To je služi za veselje. I ono kada društvo ne te bova i za jeba. Ali barem si se pomogao znanja. Ne mi si neprijatni, ne si deo pojačanja. Krv ili niješ ili piješ zanja. Kako stojiš, nema između ili ne postojiš. Pa kaže! Koliko zakona za kršenje, koliko privatnog učenja. Šta? Kako ispisali kino, kako nažu da se ne druga upijeno. Piva, koliko toliko sve jedno, jer se ne menja se štira. Koliko zakona za kršenje, koliko motiva. Koliko učenja za šta? Koliko ispisali kino, koliko malo ne se. Koliko upijeno piva, koliko toliko sve jedno, jer se ne menja ništa. Zato ti je preko papira, svoje samo su zabili. Dobro, dobro. Ajde, sledeću, sada sledeću. Evo, svi te brzo.